Mač Dane Tamašića, koji je trebalo da se bori protiv korupcije u Zrenjaninu, sada je u Koricama. Ali ne zbog toga što je oslobodio narod. U pitanju je politička odmazda, tvrdi on, jer članovi lokalnog antikorupcijskog foruma nisu pripadnici ni jedne političke partije, pa samim tim ni vladajuće. Niko nas nije informisao da ćemo na kraju biti smenjeni, niko nas nije ni pitao ni šta ste radili, ništa. Samo je bila smena. Mi smo se žalili regulatornim telima u Republici Srbiji, Agenciji za borbu protiv korupcije, međunarodnim organizacijama koje se bore protiv korupcije. Imenovanje i smenjivanje članova ovog foruma u rukama je Skupštine grada Zrenjanina. Promenom vlasti stekli su se i uslovi da se na čelo ovog tela postavi kadar Srpske napredne stranke. Ni vi ni mi ne znamo ni za jedan slučaj da su oni otkrili u zadnje 4 godine. Ja ne ulazim u stručnost njihovih kompetentnosti i sve obuke koje su prošli, ali jednostavno nema rezultata. Prethodni je bio iz Demokratske stranke, tako da je to opet opredeljenje Prvosrpske napredne stranke da se izbori sa korupcijom, što se može vidjeti svakodnevno i u vestima i po ponašanju naših čelnika na jedne strane. Zrenjanin je samo jedan od 13 gradova u kojima se sprovodi projekat Biroa za društvena istraživanja, a koji se tiče borbe protiv korupcije na lokalu. Donekle, ova situacija jeste presedan. Ukoliko vi imate dominantne stranke koje kontrolišu sve, što na republičkom, što na lokalnom nivou, ide im prosto sistemski karakter korupcije u stvari omogućava i da vladaju, onda zaista ne možete očekivati da ljudi koji su ispred stranaka se ujedno uključuju i u boru protiv korupcije. Ako oni nameštaju neke ljude koji su njihovi poslušnici, koji su iz njihovih redova, onda je to ispunjavanje forme, ali tu se gubi potpuno onaj sadržaj i smisao u boru protiv korupcije. Znači, vi pokazujete samo da pred građanima se izabrali ta tela, da ta tela postoje, a njihovo funkcionisanje u stvari faktički partije kontrolišu. Projekat lokalnih antikorupcijskih foruma je finansiran od strane USAID-a i Instituta za održive zajednice, a zavisi od podrške lokalne samouprave. Ipak, očigledno ne ostaje imun na političku klimu na lokalu.